Ja se zovem Ljubiša Tešić, fotograf sam iz Bajine Bašte, bavim se primenjenom reklamnom fotografijom. Napisao sam jednu knjigu koja se zove Fotografije koje pričaju. To su priče i doživljaji pri snimanju, zanimljivosti, neke anegdote koje sam smatrao da mogu vama biti zanimljive da ih čujete. Priča 4. Čip kao nakit. Oduvek sam voleo tehniku, ali nikad nisam dozvolio da ona vlada mnome, već da je ja koristim u moje dobro. Pojavom prvih računara pratio sam tada tehniku kroz časopise i izdanja na našem tržištu. Tako sam se upoznao sa Jovom Regasekom, tadašnjim urednikom časopisa Računari. Tada mu rekoh da ću napraviti predlog naslovne strane na temu koju mi je zadao, pa ćemo vidjeti za dalje. Tema je bila virusi. U studiju koji je bio u prizemlju očeve kuće napravio sam kao ćošak kancelarije sa stolom i mojim računarom na njemu. Fotomodel Vericu sam obukao kao medicinsku sestru koja je davala veliki špric injekciju u ekran. Naravno, kao i sve sestre, bila je atraktivnog izgleda. Jova prihvati stil i otpočnemo saradnju. Snimili smo i oglase za firme koje su se reklamirale u časopisu iz oblasti računara. Od tada smo osmišljali naslovne strane do 1992. godine, dok Jova nije dobio ponudu iz Južnoafričke republike da bude urednik jednog časopisa za računarsku tehnologiju. Pri odlasku mi je rekao da su mu ponudili platu od $12.000 i naravno Jova ode u Afriku. Pre nego što je pošao, imali smo niz dobrih naslovnih strana, a jedna od zanimljivosti je vezana za pojavu prvog čipa sa zlatnim kontaktima Intel i386. Ja tada rekao, pa to je kao komad nakita bogati. I pade mi ideja da snimim čip na lančiću. Ali gde naći model za jedno popodne, jer sam dobio čip samo za to veče, a sutradan ga moram vratiti. Nenad Petrović, moj 10-godišnji saradnik i fotograf, a inače sin Dragana Petrovića, fotografa, koji je snimio Lepu Brenu u nekom tilu preko grudi, objavio je magazin tada Osmica, i ja uzmemo opremu i idemo do nekog striptiz bara da probamo naći model. Našli smo u velikom mokrom lugu. Objasnili šta nam je ideja i da neće biti prepoznatljiva na slici. Složila se, snimili smo, a sutradan predali redakciji časopisa. Naravno, broj je izašao, a komentari su bili veoma dobri. Časopis je privlačio pažnju koricama svojim nesvakidašnjim izgledom, a s obzirom da je bio časopis za kompjutere.